Da se promovišu ovakve vrednosti, to je sportske, jer danas stvarno bitno je da se deca bave aktivno sportom, pored sve te tehnologije i tih mobilnih telefona i stvarno malo toga da se odvoje. Jedva čekam da počnu igre, veoma sam uzbuđena. Sutra putujem na pripreme u Tursku i pre olimpijade me čeka Evropsko juniorsko prvenstvo. Kako je bio taj osjećaj kad si ostvarila normu? Da li si uopšte očekivala? Pa ja sam se nadala, nisam očekivala normu i stvarno kad sam ugledala rezultat na ekranu, stvarno krenule su mi suze i bila sam presretna. U našem timu sam najmlađa, ali mislim da ima i mlađih uopšte na olimpijskim igrama. Za grad Zrenjanin, osnovna škola, Đura Jakšić! Osnovna škola, Đura Jakšić! Škole Đura Jakšić i za Anju Cevar i za Vojvođansku banku.